Danas se Ines i ja suočavamo sa svojim najvećim strahovima. Šta su tvoji najveći strahovi? E, sve me strahiraš, nisam mu to trebala ni reći, sad sam nadrljala. Znači, bojim se da će me živu zakopat, ono kao ja, pa se probudim, a ja u ljesu ne mogu nikud. Bojim se ledene vode, imam osjećaj da će mi srce stat. Gura mi u bazen. Sama ću ući. Bojim se višenja na opačke, znači to mi je katastrofa, imam osjećaj. To ćemo i tu negdje za gredu ljudi i diću onako da visi na opačke. I najgore, ali mislim da to ne možemo rekreirati, bojim se da će mi jednog dana iz nekog razloga morati podrezati ruku, nogu. Ko ne može rekreirati? Ljudi, ostanem do kraja videa, idem po motorku, tu kad su... Ines, ići ćemo po motorku. Pa ne zanima me, bitno ljudi vide. Jesi mi rešamo strahova? Ili ćemo jednostavno ponovo zvat Michael Myers, a je Michael dođe obavi to i... Ljubiću te ti, Michael. A koji su tvoji strahovi? Sad slušajte ovo, ko najveći... Moji najveći strahovi su, znate ono kad se vozite autom pa vam pukne guma pa se u provaliju skotrljate. To mi je prvi strah. Drugi strah mi je od skučenih prostora i ono pogotovo u nekom podrumu ili nekom da ste ono mračno da je zatvoreno. Treći strah mi je od bakterija, da ono, znaš ono kad nešto pojedeš kao pa... Ili popiješ pa ono bakterije dobiješ po cijelome tijelu, to mi je strah. Imam strah od vezanja, zamislite, ali ono ko mumiju da vas povežu, ono cijeli da ste povezani, noge, ruke da ne možete mrdniti. Pišite u komentare koji su vaši najveći strahovi, a mi sada idemo na prvi strah. Okej, evo nas na prvom strahu, nemoj se ništa bojati, kaciga je tu ljudi. Idemo sad gore na balkon. Šta će biti ta kaciga? Pa ako me ispadneš. Ja ću Ines ovako, vidite ogradu gore, mi ćemo doći gore, ja ću ovako držat. Neću. Ne može ti niš bit kaciga, jes mala. Objesi me za neku špagu, ne. Možda stavimo dve kacige. Bolje me oko vrata. I građevinsku onu. Ništa. Stavljamo kacigu. Pa to nije ni vidlo kacige. Digni glavu. Idemo na balkon. Riješit ćemo mi te sve tvoje strahove. Ajde dođi vam, sam tu stani na paletu. Nego da gurnit ćeš me. Ajde dođi vam. Objasni mi samo što ćeš, nemoj me živcirat! Filipe, šta ćeš mi radit? Neću sad gore. Filipe, ne ovo tu vidi viri. Šta? Snimi ovo. Viri neću ja to. To šta viri? Nije zadržat. Pogledaj ovo. Ovo tu, ovo nije fiksno. Ajme za, objesi, molim te, za ogradu me vamo ovo dolje, objesi, evo ko bogate, molim te. Imaš kacigu, šta zbojiš? Tu, to je stiropor ljudi, to nije vidlo kacige. Filipe, jako se bojim, ali ne šalim se. Evo, znam šta ćemo ljudi. Stavit ćemo ovaj sučić. Ako padne, padne na njega. Evo, gle. Stidano, aj Filipe, tu. Neću smisli, nešto ti je skoba me vata. Ali ozbiljno ti kažem. Aj sjedi tu. Neću, vata me ti je skoba, Filipe. Poludit ću sad. Kako? Ja tako idi napred. Da pređem u gradu. Da, stomak tu pupak stavi. Ne! Glupane, Filipe. Ček. Ajde, reci ljudima. Šta ti vidim da bi ja tebe gurnio? Jesi svjestan da me ne možeš dići gore, jesi me mogao sam. Ines, ali ovak te držim 50% sta... Slušaj me. Neću. Ines, koliko ja težine dižem? Ja me možeš povrdu. Bench 200 kila. Ajde mi stavi ciglu na nogu da imam... Stavit ću ti ciglu za glavu, ajde. Evo to, ga. Tako je. I šta sad? Filipe, nemoj opirat ću ti sa pašću. Nagni se napred samo. Ajde. Evo ga. Pa, što radiš? Kako ćeš me uvatit? Pa za noge ovak pri... Ne! Ja, ajde stani sam tu, ne ovdje se nigdje nagije, sam stani tu. Ne, i gurit ćeš me šta sam. Ljudi što nam priča, ajde tako. Pa ustani! Malo, ne malo. Gledaj sad. Pa... Bojim se. Ines, ajmo. Filipe, bojim se! Ajde. Hoću živit. Ustani se, skupi noge. Ne, ne, znam ja šta ćeš, ovak ćeš me i kao ne, tu, ne, ne. Ko bebu, jel? Ne, kao, ne, ne. Neću strah me, ne može. Znači Ines nije osvojila ni jedan bod, znači vidit ćemo kraj ovog videa, ko će osvojiti više boda, taj je pobjedio. Nije se usudila, ja sam htio samo ovako napraviti. Evo, evo tako je da visi na opačke. Evo, ali to se ne računa, mora biti na visini. Tako ovo je da, na visini. Idemo sada na moj strah. A sad ide prvi Filipov strah. Gospodin se boji da mu vožnje ne pukne guma. Aj, molim se da to bar ne moram. Na kvadu si, jedno sam ga nagovorila. A ti znaš kad na kvadu pukne guma šta će to biti? A kak će mi sad da meni pukne guma? To je mali kvad, puči ti guma i zvrnit ćeš se. A s čim će puknit, kak će mi puknit guma? Ha! Znači sad ćeš se zaletit i drito nežal... preko ovo. Ja to neću radit. Ma guma 100 eura košta. Neću to radit, ti normalna Ines. Što sam normalna? A ja da mislim sa balkona, radit ćeš i te kako ćeš radit? Pa mogu odustat pa 0-0. Aj reći ako te nije stidi da neš. E pa sad oću! Čekaj, imam joj da. Znači, ja njemu kaciku dat. Znači, možeš sam zgulit ruke i laktove. Jo ljudi, aj molim vas, ako sad ne lajkate ovaj video, skrabate se.
postaću udovica. Evo šta radim za vas, znači ovo je, ja ovo ne mogu zakopčat, meni će ovo odletet. Neće to, imaš ti klopave uši, to će zadržat. A di moram, gdje je kanal? Od tamo, ovo ide ovdje, jel vidiš, direkt preko toga, ajmo još u rikverd za imaš zalet. Jel baš moram? Još 30-40 metara tamo. Ja ako sad poginem... Moraš u full brzini. Ljudi, držite mi fige. Ja snimam. Bože, molim te, pomozi mi. Niš mi nije. Nisi prešao preko čavla. Nazad! Nazad! Kako vara. Ne znam, im lakše stojat ili... Šta je bilo, Vali? Šta ti mene nagovori? Da te vidim. Dobar si! Ne, bježi tamo. Dobar si! Pogledaj ovo šta sam mi se napravio. Izgrebalo. Dobar si! Još sam u govno letio, ljudi, gledajte, u govna sam uletio. Pišite bravo za Filipu! Šta ti pišete? 1-0 za mene. Ka, šta, pišite bravo. Sad idemo na njen izazov. Ej, a ko će gumu kupit novu? Ti, to je tvoja ideja. Sljedeći izazov koje se moja draga žena boji, a to je da se bude živa zakopana. Nemoj to sad! A nego kad? Poslije amputacije sve jedno mi Lupić, ja tebi, amputacija ide zadnje, znači odrezat ću nogu motorkom. I onda opet da idem u rupu. Vidimo se, idemo zakopat živu. Evo ga, ljudi, došli smo na mjesto događaja, kao što vidite, tu smo došli van, tu nema nikog, neće niko vidjeti da sam ženu zakopao. Tako je. Zenu, nisam zena, nego žena. Ženu, da nisam zakopao. Evo, stavit ću ti foliju da ne istruneš brzo. Hajde, lezi tu. A zakopat ćeš me zapravo? Ja znam da se šalim. Hoću imat neku sigurnosnu riječ. Lezi tu, nije nekakve sigurnosne riječi. Nadam se da neće vidjeti niko od susjeda. Evo ovako. Aj mi daj mobitel. Aj mi daj mobitel, Filipe, da mogu nazvat. Šta ti dam? Mobitel da mogu nazvat. Šta dam? Malo i kamenja. Nemoj da je neko rekao, slučajno sam zakopao ženu. Upalo! Mene je strah. Nemoj po glavi samo. Evo ga, ljudi. Ide se zakopana. Mislim da više ni ne diše. Tako da, prošla je ovaj strah. Idemo na moj sljedeći strah. Sljedeći na redu je moj strah, ali, nažalost, nema mi ga tko zadati, tako da ja sam pobjedio u ovom challenge-u. Ko je pobjedio? Otkud tebe? Pogledajte, ljudi. Otkud tebe? U ušima. Pa nis... Ostavio si me, rekli smo da pobjedimo straha, da me ne ostaviš da otknem. Jesi nisi to odapela? On je ovo iskoristio da me zapravo ubio, ostavio me tamo, ljudi, ti ne boje me otkopat me, tak je dogovor bio. Sad ću na šahtu ću natovarit auto. Jel ti znaš čemu ovo služi? Nemam pojma. Pogledaj, razmisli malo, razmisli malo. To je za tvoj idući strah. Šta ti si mene zakopao, ti se bojiš za otvorenog prostora, ti ideš lijepo u šahtu. Gdje je šahta? Tu. U rupu. Daj, nemoj me. Dođi mi. Ajde, ne znaš da se bojim tih zatvorenih prostora. Još doslovno u zemlji. Ne, ostavio da...
Refleksikom konja. 5 sekundi poslije. E, a stvarno, Filipe, ovo ti nije u redu, ovo ću ti vratiti. Što? Zašto si me ostavio tamo u zemlji, onoj hladnoj? I čekaj, hoćeš ti to odmah otklopit kad ja uđem? Naravno, što, pa nisam oko ti da te ostavim. Dobro onda, pazi što si rekla. Ajde. Ja tebe volim! Dobro, pazi što si rekla, nemoj da ja umrem slučajno dođe. Ljudi, onako, pa ja sam bogata udovica. Bogata je mlada udovica, pa di ćeš bolje. Sobje ruke vrtim, sad ja to njemu otklopim. Otklopi si rupu šta gledaš! Neću ja otklopi. Otklopi si rupu šta gledaš, vole me leđa od ležanja na hladnom, ajde. Ja sam sebi moram kopat grob. Tako. Ja sam tebi s povjerenjem legla. Isuse, šta ovdje vode ima, ljudi? Voda, šahta za vodu. Ja, ovdje ima i zmija. Čekaj, kak ti... Ako ne možeš dići poklopac, kak ti mene misliš otklopit onda? Evo ti mobita, snimaj se, zove hitnu ako te ne otklopim. Nema se krala dolje. Ajde. Bilo mi je lijepo i ništa, drago, ljudi, silazim dole, jer ja nisam... Ja onako kako kažem... Tak, pogledajte ovo što je dole. Ja, toplo je. A što se mrdi? Toplo je, da. A nije ozbiljno, izvini. Jao! Ne mogu ja tu. Ovo ima 2 metra vode. Pa znaš plivat, ajde ulazi unutra. I nas ovdje 2 metra vode ima. Pa znaš plivat. Lamata je. Pogledajte vi šta je ovo. Aj, Filipe, nije to bunar nego šakta. Sad nemoj pomjeriti mi taj sad, da mi puno vode kad ti dođe. Nije mu ni dobro. Vi ćete kako... E. Znači, ajde, zatvara, Isuse Bože, ovdje ima, ovdje, polako zatvaraj. Dobro je, ajde, vadi me, Ines, vadi me van. Ines. Volim. Ajde, vadi me, ne mogu disat. Ne, čujem. Ines, molim te, vadi me van. Šta si rekao? Ajde, vadi. Neću. Ajmo kamerman kavu popit. Moraš da bi sa Vlado strah biti unutra barem pola sata. Ines, jedu me bube neke ima, gle ovo, Isuse, ovdje nešto ima. Aj, vadi me van. Koji te džube? Šta sad radim, ljudi, kako je to sad? Vesna, kuvaj kavu, eto me. Ne znam šta da radim sad. Nemaj, ona je doslovno otišla. Koji to džubre je? Ako ikad izađem odavde vratit ću, pogledajte ovo na šta liči. Paukovi. Ine, sad je vadi me van! Ne mogu samo gledati. Ine, sad nemoj srat! Ljudi, ja njega hoću izvadit svega, jel ne mogu? Nemoj gazit potom, ovaj drugu stranu vadi! Kako ja je prva, ko druga? Uho! Ne ide dalje. Koji si ti rekao? Sad, sad ćeš vidjeti. Lik ima temperaturu doslovno. Vidjet. Sad ćeš vidjeti, džubre jedno. Šta ću vidjeti? Pa vidjet ćeš sad. Ja tu smrdi po amoni ako neko. Sljedeće, si ti na redu, sam da znaš. Pa šta, ne imiš više ostalo. Se, ljudi. Živ sam se usro. okreni se. Usro si doslovno lika. E pa sad ćeš se ti usrat malo. Ljudi, iza nas vidite ledeni bazen. Ines ima strah. Mislim, ne da ima strah, ono zimogrozna je. Boji se tuša ledenog vode kad je jako zima, se boji. Ali nema problema, ljudi sa srcem, ono se boji, znači mi otkaza srce. Ti imaš problem sa glavom, čovječe Bože. Uglavnom, ljudi, ide... Uču samo. Ne uču sama. Ne, nema me bacat. Šta si ti javljaš? Slučajno. Šta li slučajno? Pa sam u vatru. Pa suočava mamu sa strahovima. Gledaj sad kako ću ju bacit. Nemoj me bacit, oj, ne. Neću. A ja bio zatočen. Neću. Ja vodim to. Nemoj, Filipe, ne. Dobro, ajde. Neću te, ajde. Jo. Lik me doslovno istuko. I kak je? Pa moraš, to je tak ide. Ljudi, ovo je katastrofa. To ti,
To ti vraćam za onaj prank neki dan. I na gamingu su me isto gurnili i tu su me gurnili. Ali dobro Ines, evo, respekt, čestitam. Da što si me na silu mogla sam ući sama do koljena. Preživjela si strah. Ljudi, 2-2 je, sada sam ja na redu. Mogu se još presvući? Naravno, presvući se i onda idemo u moj challenge. Valjda ni neće nešto ekstremno zadati. Ja sam preživjela, samo je mokra kosa, ja sam bombona, a idemo sad na Filipov idući strah. Što se bojim, aj šta je? Bakterije, bojiš se bakterija. Aj, molim te, neću valjda morati ovu kantu gurati. Ne, kaki Ljubo je poživio. Već sam se uplašio. Ne, imamo nešto easy. Šta? Samo ćeš gurniti ovako ruku u septičku jamu. Da vodi mi... Ne, aj bolje kakimo. u kantu. Ne. Ina su to... septičku, pa vidi, može mi... Pa ovo je Ines. Još svježe. Svježa a to imaš bakterije po tome, fuj! Fuj! Ines. Koji ajmo, a čistit ne voli, boji se bakterija, ljudi, čistit ne voli. Vi znate da kad pojedete neku bakteriju da vam može izbiti u kožu i da vam ovako plikovi narastu i da možete onda, da vam se može amputirati ruka, na primjer. Podruknit, ajmo, idemo. Komenzi bite. Mislim da ću odustati od ovog challenge-a. Nećeš. Mogu, ja imam pravo odustati. Ne, ko je to rekao da možeš? Imam, jesi ti prvi nisi od... Da si ti imao adekvatnu vješalicu, ja bi visela, nisi imao. Ti nisi prva. Ste mi vidjeli zapravo koliko ja svom mužu vjerujem. Ljudi, ovako stanje, vidite, mi u ulici nemamo asfalta, nemamo ovu kanalizaciju, mi vam imamo septičku jamu. Ali naša malo probušena, tu nema cijevi, tu vam sve ide ono, jel te, što ide odavde i odavde, što da ja radim tako kako je. Malo smrdi, ali ko živi ovdje naviko sve. Filipe! Sad ćemo mi njega zvati da on vama demonstrira kako on. Ne bi ja ipak. Vrati se, tako. A de ne, Ines, ja ću umret ako to napravim. Umrćeš ti svakako, ja ću ga ubit. Ajde, gura ruku. Kad si ti mene ubazio, mogu bat. Bat. Staš i tamo kanaliću. Čekaj, ja tu moram staviti ruku. Da. Jesi normalna? Znaš koliko tu bakcila i trombocita ima? Ili obje noge, jednu ruku ili obje noge. I činčibinita. A šta da tebe baci? Neću, ja odustajem od ovog čarža. Ne, odustajem. Neću izjednačena zlu, neću. Nema odustaj, ja nisam odustala. Ne. Ljudi, ja ovo neću, ja neću. Ja sam stojim strahom. Pišu komentare, ali ovo okej. Okay. Ja sam stojim strahom, jednostavno ne mogu skočiti. Da znaš kako će ti biti drago, znaš kako je meni drago što sam bila u bazenu, što sam bila u... Baš mi biti drago što će mi se morati ruka amputirati, što će mi trombociti, džimbolici, plici doći. Ajde, gore neću. Ništa, odustajem. Ne može. Gdje pišite to, to je realno. Isuse, pogledajte šta tu ima. Buba šarba, ja, mjau, mjau. Ja maknu se od mene. Pa ne čifuti baš puno. Zna to i gore. Pogledajte ovu kesu. Ovo je kesa puna govana od Ines. Ne! Ne! Mislim sam najbolje što bacit na me. Jof, sad što je to izvadio. Ljudi, odustajem. Čim malo promuškaš, ono smrdi. Lik je odustao, sad smo izjednačeni. Sad imamo pojašćan strah on i strah ja. Da vidimo tko će pobedit. Pogledajte ga što se pravi grbav. Grbavi! Ajmo! Idući challenge. Što ovo smrdi, znači... Ništa, idući challenge je za njega vezanje, idemo ga vezati, onda meni... Ova vrećica što sam izvadio smrdi doslovno odvratno. Ješ čuo? Idemo nisam. Te vezati onda. Odustao se idući od ovog ti, idemo... Ne, ti si na redu sad. Okej, okay, sljedeći izazov. Ina, znači ona je rekla da se boji amputacije da se... A gdje mogu si još lakše? Gdje smiri se, nisam... Aj visine, dobro. Bojim se visine, visina si odustala. Znači ovako, boji se da se nekad nešto ne amputira, ono nešto, neko neseći. Danas ćemo mi njoj amputirati. Hoćeš ruku ili nogu? Ne, nisi kirurg. Hoćeš ruku ili nogu? Možeš prst mali. Hoćeš ruku ili nogu? Ne, prst dam sam. Hoćeš ruku ili nogu? Šta už? Nogu. Danas Ina sam amputiramo nogu. Sjekirom. Ne! Sjekira ne može ravno odrezat. Biće mi grba bag. Onda kod susjede po motorku, kreni sama si donesi alat s kojim želi da ti odrežem. Ajde. Znači nije na motorku. On se sigurno šali, sad će sam upalit motorku, sigurno mi neće odrezat nogu. Dok sad on će meni odrezat. Prvo ne da on mene toliko voli, nego neće on imat ženu bez noge ili ruke, šepavu, antravu, kako već. Idemo vi šta će mi radit. Kao što vidite, polegli smo Ines. Ines je spremna. Nogu si izabrala, jel? Lijevu. Lijevu. Prekrili smo, znači, ovo, čisto da ne bi YouTube, razumijete, nešto našo da slučajno, ono, uznemirujuće, razumijete, ovo je sasvim normalna, ali tako? Sasvim pobjeda straha. Tako, da pobjeda straha, mi samo pobjeđujemo samo strah. Samo kažem... Ništa ne radimo, razumijete, pokrili smo se rano, ne vidi samo to krv, nešto. Samo kažem, ja malo letim, dao mi neke tablete za bolo. Može? Letim, ljudi, krećemo. Yeah.
Pa ljudi, rješili smo strah. Ljudi, ovo je ovo što malo predaleko, da imamo kakve noge. Uuu, ne smijem ovaj pacima. Ljudi, ovo je ošlo malo predaleko, ne znam šta da kažem. Pišite u komentar, izgleda je krepala, ljudi. To je bilo to od ovog videa, ne znam šta da radim. Nema slučajno da je neko, ne znam da li jama zovem. Ličo! Dođi vidi sranje sam napravio, nemoj se ljutit na mene. Evo, čak ti napravio sranje. Nije onako kako izgleda. Nije onako kako izgleda, lija me straha, se mama riješila, amputirao sam je nogu, gledaj. Nogu sam je amputirao. Odrezao motorkom. Da si to napravio? Pa da se riješi straha, mama. Mi idemo tu sad, konjam. Sad ti vidim.